Dela Apostolska, 25. glava. Pred námestnikom Festom. A kad je Fest došao u ovu pokrajinu, posle tri dana iz Kesarije ode gore u Jerusalim, gde prvosveštenici i prvaci judejski istupiše pred njim protiv Pavla i moljahu ga, tražeći uslugu protiv njega, da ga sprovede u Jerusalim. Oni su postavljali zasedu da ga ubiju na putu. Fest, međutim, u odgovor reče da se Pavle čuva u Kesariji, kuda i sam namerava uskoro da ide. Predstavnici vaših vlasti, reče, mogu da siđu sa mnom, pa ako ima kakve krivice na tom čoveku, neka ga optuže. Kod njih nije proveo više od 8 ili 10 dana, pa siđe u Kesariju i već sutradan sede na sudijsku stolicu te naredi da dovedu Pavla. A kad se on pojavi, opkoliše ga Judeji, koji su došli iz Jerusalima, iznoseći mnoge i teške optužbe koje nisu mogli da dokažu. Pavle se ovako branio: ništa se nisam ogrešio, ni o judejski zakon, niti o hram, niti o cara. Fest pak, želeći da pokaže svoje blagovoljenje Judejima, odgovori Pavlu i reče: hoćeš li da ideš gore u Jerusalim i da ti se onde o ovom predamnom sudi? Na to Pavle reče: ja stojim pred carskim sudom, ovde treba da mi se sudi. Judejima nisam učinio nikakvu nepravdu, kao što i ti sasvim dobro znaš. Ako sam pa kriv, ili ako sam učinio nešto što zaslužuje smrtnu kaznu, ne izbegavam smrt, ali ako nema ništa od onoga zašta me ovi optužuju, nikome ne može ostaviti njima na milost i nemilost. Ulažem priziv caru. Tada Fest progovori sa svojim savetom i odgovori: uložio si priziv caru, caru ćeš poći. Pred kraljem Agripom. A kad je prošlo nekoliko dana, kralj Agripa i Vernika dođoše u Kesariju da pozdrave Festa. I kako su onda boravili više dana, Fest izloži kralju Pavlovu stvar govoreći: Feliks je ostavio jednog čoveka u sužanjstvu, protiv koga su, kad sam bio u Jerusalimu, istupili prvosveštenici i judejske starešine, tražeći da ga osudim. Ja im odgovorih da nije običaj u Rimljana da se jedan čovek izruči preno što se optuženi suoči sa tužiteljima i preno što bi dobio priliku da se brani od optužbe. Stoga, kad se ovi ovde sastaše, ne odlažući nimalo odmah sutradan sedoh na sudijsku stolicu i naredih da dovedu tog čoveka. Ali tužitelji, koji su stajali oko njega, nisu iznosili ni jedne krivice za zlodelo koje sam ja pretpostavljao, nego su iznosili protiv njega izvesna sporna pitanja koje se tiču njihove vere i izvesnog Isusa koji je umro, a Pavle za njega govori da je živ. Ne znajući šta da radim u raspravi o ovim stvarima, rekoh da li bih hteo da ide u Jerusalim i da mu se onde sudi za ovo. Pošto je Pavle međutim uložio priziv da ga čuvamo do odluke carskog veličanstva, naredih da ga čuvaju dok ga ne pošaljem caru. Na to će Agripa Festu: hteo bih ja da čujem tog čoveka. Čućeš ga sutra, reče Fest. Tako sutradan Agripa Vernika dođeše s velikim sjajem, pa uđoše u sudnicu zajedno sa zapovednicima i najuglednijim ljudima u gradu,
na Festovu zapovest dovedoše Pavla. U to reče Fest: Kralju Agripa i svi vi ljudi koji ste prisutni, gledajte ovoga, zbog koga je navalilo na mene sve mnoštvo Judeja u Jerusalimu i ovde, vičući da on ne treba više da živi. Ali koliko sam ja dokučio, on nije učinio ništa što zaslužuje smrtnu kaznu, i pošto je on sam uložio priziv caru, odlučih da ga pošaljem. Za njega nemam ničeg sigurnog da napišem gospodaru, zato sam ga izveo pred vas, osobito pred tebe, kralju Agripa, da bih posle ispitivanja imao šta da napišem, jer mi izgleda nerazumno poslati sužnja, a ne naznačiti krivice koje su protiv njega navedene.